Držimo pesti. Nenad, jesi dobio? O, Je! o, A ti si ovako, ja sam ovako, ali ne znam šta sam uradila, stvarno ne znam. Nije važno, nije važno, važno da smo tu. A čakaj, ali daj ti... A što smo se iskrivili? Čekaj. To smo mi dva, maj tek, ne? Ali opet sam ja sebi Pa iskrivio. super si sad, super, evo. A ja sam sebi naopako. Nema veze. Kak naj vi vidite naravnost, je vse v redu? Petra, napiš, prosim. A ja ne vidim ni poruke. Čekaj, kako to sada? Evo, za prvič je bolj tek, ne? Drugič bo pa že. Samo neka napišu da li sam ja naopako ili... Ne, v redu si. Tudi Nenad je v redu, ne? Ne, tako nisi v redu, Nenade. Prije si bio. Jeste, ali ja sad kad okrenem, ja sam sebi naopako, a ne vidim ni poruke. Pa ne Ali nema rabiš veze. ti poruke, braćo ti ja poruke. Dobro, ti ćeš čitati svakako. Evo, a vidite kaj, zdaj ste nekaj videli, ne? Ko človek ustraja, doseže željeni rezultat oziroma cilj. V Jeste, redu uz si. pomoć više sile, naravno. Ne? Pa vsi smo držali pesti, pa vsi smo prosili, pa je bilo. V glavnem, Vesna živijo, Jera živijo, Petra živijo, vsi, ki ste z nami živijo. Danes je moj gost, oziroma jaz njegova gostja, Nenad Petkovič iz Beograda oziroma iz Dunaja. Enkrat je v Beogradu, enkrat je na Dunaju, zdaj pride pa še 19.3. v Ljubljano. 19.3. imamo z Nenadom ekskluziven dogodek v Ljubljani, ker bomo oba predavala po 1 uro pa pol, 1 urco skupaj, bomo pili kavico, čajček, jedli piškotke v hotelu Urban Ring. Od spodaj pod tem videom bo povezava do dogodka. Obvezne so prijave na planetljubezni@gmail.com, to pa zato, ker smo omejeni številom mest. Okay? Imamo eno dvoranco, lušno smo najeli v tem hotelu. Zdaj pa mene že poznate, veste, da sem mamica 2 otrok, Neže Jakoba, da sem raziskovalka življenja, učiteljica življenja, da imam svoj program Pot do sreče in notranjega miru. Eden izmed mojih učiteljev, trenerjev, da sem jaz tako fajna, da tako fajn izgledam, da sem srečna, vesela, je pa tudi Nenad. Nenad trenira mene PEAT metodo oziroma s pomočjo PEAT metode, katero on uči in jo tudi izvaja, pomaga meni iti v sebe in reševati izzive, ki se na moji poti pojavijo. In tako, zdaj se vam bo pa še Nenad predstavil. Evo, Nenad, kaži našim gostima nešto o sebi, šta radiš, kako radiš, kaži im sve što je dobro na tvojem putu, kako pomažeš ljudima, kakvi su njihovi rezultati i tako da te malo upoznaju. Super. Pre svega svima veliki pozdrav i mnogo mi je drago da smo se sastali, da smo uspjeli da se sastanemo. Siguran sam da će svi koji nas slušaju danas imati puno koristi od svega što budemo rekli, jer stvarno nikad ne znamo kada samo jedna rečenica, moja, tvoja, može da dođe baš do nekog kome je baš potrebno u ovom trenutku. I to se meni redovno dešava kad imam svoje live-ove. Tako da, eto, ja sam po profesiji doktor stomatologije, međutim, stomatologijom se ne bavim već dugo godina. I negde sam prešao na put, dok sam išao kroz svoj put ličnog razvoja, zapravo sve što sam primenjivao na sebi i video da meni donosi rezultate, ja sam to počeo kasnije da radim sa ljudima. I između ostalog pojavile su se i PEAT metode na mom putu i zaista do tada sam mnogi stvari osvestio, razumeo, ali nisam imao konkretnu tehniku, metodu, alat kako da ja to rešim. Znači, ja sam sve video, znao, bio svestan, ali šta sad s tim? Kad se PEAT pojavio, to mi je apsolutno rešilo, ja ne znam šta sve nisam nosio u sebi, a da nisam ni bio svestan, kao i većina nas, generalno. Tako da, PEAT metode su
izuzetno lagane metode, spadaju u takvu jednu vrstu alternativne psihoterapije, gde je njihov tvorac zapravo, Živorad Slavinski, hteo da napravi nešto što će mnogo brzo da reši ljudima problem. Jer on je godinama išao na one klasične neke psihoterapije i nije uspeo sebi da reši. I onda se pozabavio i zaista godinama proučavao razne metode i napravio PEAT. Znači, to su lagane metode koje vas rešavaju svih subjektivnih problema. Znači, sve ono što vam stvara neprijatne emocije u vama, može se uspešno rešiti PEAT metodama. Tako da sam ja kod sebe rešio svoje panične napade, svoje strahove, svoje anksioznost, stalnu neku napetost, brige, imao sam i fobije razne i to sam uspeo da rešim. I sada uspešno sve to radim i sa ljudima, sa vama. Nataša, ti si lični primer, živi primer, tako da, pored toga što radim ovako individualno, 1 na 1 sa ljudima, ja imam i svoju trening grupu gde učim ljude da sami rade PEAT metode, jer to je moguće, to su metode zapravo samopomoći, znači gde vi možete sami sebi, kada radite procese na sebi, da rešite sva ta stanja koje vam ne prijaju. I ja kažem, uvek radije preporučujem ljudima da nauče, da dođu na trening i da nauče, jer onda do kraja života imaju alat koji će im pomagati u kakvoj god novoj situaciji da se nađu, da pomognu sebi zapravo, da im ne trebam više ni ja, ni psihoterapeut, niti bilo ko. Tako da, to je ono što zaista ja od srca ljudima preporučujem, a ljudi imaju fenomenalne rezultate. Mislim, prvo ja sam sebi dovoljna potvrda da to sve radi, jer znam kako sam nekad živeo i ko sam nekad bio, a znam kako sada živim i kako se sada pre svega osjećam, jer to je najvažnije. Sve polazi od nas iz našeg osjećaja. Ja. Super, Nenad, ali svejedno, zdaj Nenad je, upam, da ste vse razumeli, jaz sem vam prevajala, ker tako dobra pa res nisem. No? Midva z Nenadom, za mano je kar neki, kako to kažeš, terapije? Termini. Terapije, onda te ljudi povežu sa nekim lečenjem, ali ovo nije lečenje. Šta ti meni radiš, to je šta? To su naši individualni termini, konsultacije, znači otprilike tako, da. A ovo drugo je trening, da. Aha, kar nekaj jih je za menoj, razumete vse, super, kar nekaj jih je za menoj, ampak zdaj vi, ko mene poznate, veste, da sem že jaz zelo srečna, da sem na svoji poti, da predavam po celi Sloveniji, Hrvaški, da pišem knjigo, da imam svoj avtorski program in tak naprej. Ampak vedno vas jaz učim, da ni življenje mirno morje, da vedno nekaj pride, nevihte, ne vem, pa je bila korona, pa pridejo bolezni, pa tak naprej. Se pravi, so cikli v življenju in v teh ciklih, ko meni nekaj ne gre, si vedno poiščem pomoč. Se pravi, ko iščem pomoč, grem po svojo moč. In eden izmed teh ljudi, ki mi pomaga nazaj do moje moči, rešiti izziv, je tudi Nenad. In se pravi, gremo v globine in tak naprej mi pomaga do te stopnje, da jaz izziv rešim. In krasna metoda, jaz jo malo težko pišem, zato ker sem v takem teta stanju, takrat v globokem meditativnem stanju, ko on meni to dela, tudi jočem jaz vedno in tak, na koncu pa smejima. In zdaj bo prišel Nenad 19.3. v Ljubljano, oba boma predavala, ker jaz imam svoje korake metode, ko vam jih lahko predam do srečnega, radostnega življenja, on ima pa svoje. In pridite na ta dogodek, udeležite se ga, ker vam bo res spremenil življenje. Takega dogodka še v Sloveniji ni bilo s takim gostom, z obema nama. Nenad je mene povabil, če lahko skupaj predavamo. Ampak Nenad, mene svejedno zanima, kako se kaže zanima, interesuje, da nam kažeš neke stvarne, ono što si stvarno uradio kod klijenta. Znači, došao je klijent u takom stanju, po 5 ovih tretmana što sta uradila, došlo je do toga, ili došao je jedan put, onda se desilo ovo. Konkretno kako si rješavaju ove izazove kod svojih klijenata?
toga je stvarno puno, znači mogu bi puno da pričam, ali evo stvarno onako možda ću sada do neke najupečatljivije koje mi sada padnu na pamet. Prvo je važno samo još jednu stvar da kažem. PET metode u Srbiji generalno radi puno ljudi, međutim, ja ne radim baš isključivo i samo PET metode. Sve što radim, to je kombinovano sa nekom vrstom energetskog rada. Znači, prosto ta sila života koja nas je stvorila, to je ljubav. I ljubav sve isceljuje. I nijedna metoda neće dati rezultate ako se ne radi onako u jedinstvu sa tom silom. Znači, bez obzira koju metodu radimo, ako ti za vreme rada sa mnom si povezana na tu ljubav i ta ljubav zapravo tebe isceljuje uz metode koje mi radimo fizički, to daje prave rezultate. I to je najveća razlika, ja mislim, i ono što meni ljudi kažu, između mog rada i možda nekog drugog ko radi PET. Jer ja sam shvatio i na svom iskustvu, a i generalno sam to intuitivno počeo da radim sa ljudima, da sve vreme dok radimo da ja zapravo na neki način njih i energetski isceljujem. Znači da ih spajam sa tom silom ljubavi, jer to je ono što isceljuje zapravo. Tako da, što se tiče nekih rezultata, bilo je stvarno raznih situacija. Najupečatljiviji su mi slučajevi kada, uglavnom mi se ljudi sada javljaju sa anksioznim stanjima, jako puno ljudi doživljava panične napade. Ja toga nisam ni bio svestan dok nisam krenuo da radim sada ovo sa ljudima. I zaista ljudi kroz proces sa mnom, znači ja sam tu, vodim ih, oni nekad i dožive tada zapravo taj svoj napad u mnogo slabijoj meri i kada prođu kroz to sa mnom, shvate zapravo da su to samo neke iluzije, da im to samo njihove misli rade i oslobađaju se toga zauvek. Znači, jednostavno imam ljude koji su sa mnom radili, koji su 30 godina, 20 godina, 10 godina doživljavali te panične napade, koji stvarno umeju da budu, ja sam ih doživljavao i znam koliko je to dosadno. Ti imaš utisak da ćeš umreti, znači tako tebi izgleda, a zapravo ti se ništa ne dešava. I to je toliko dosadno, ali ne može čovjek sam iz toga da izađe. Kad se ljudi toga oslobode posle toliko godina, ni sami ne veruju. Prosto ni sami ne veruju. To mi je onako najjači utisak. Strah od javnog nastupa, imao sam puno ljudi koji treba da prezentuje nešto na edukacijama, na poslu, koji bi se zaledili kad zamisle da treba da stanu i da pričaju. To nestaje u roku od sat vremena. Fobije, od vađenja krvi, od visine, to je isto jako brzo. Sve ono što u vama nosi jak emotivni naboj, gde osjećate jake emocije, to se najbrže rešava. Jer zapravo mi samo oslobađamo tu energiju iz vas, taj naboj, i to sve nestaje. Znači, kada više nema neprijatnih emocija koje ste vezali za neku situaciju, ta situacija vama više nije problem. Jednostavno, bude vam potpuno nebitna. Šta još? Radio sam dosta sa ljudima koji imaju jako teške bolesti, kancere i svašta nešto. I šta je zajedničko za te ljude? Svi u sebi nose ogromnu količinu krivice koju nisu oslobodili iz sebe, ogromnu količinu tuge i zajedničko im je da niko od njih ne voli sebe. Da nema taj osjećaj ljubavi prema sebi, nego je grub prema sebi, kritikuje sebe. Sve to zajedno stvarno dovodi do toga da mi naše telo razbolimo. Ali super vest je da, naravno, postoji savremena medicina koja leči naše telo, ali da bi se uzrok otklonio, da se bolest više ne bi vraćala, i najvažnija stvar je u kombinaciji sa medicinom da radite na svojim emocijama, na oslobađanju svojih emocija. Raznih drugih situacija je bilo, kažem, trenutno mi se najviše ljudi javlja sa tim paničnim napadima, sa strahovima. Svi imaju danas neke strahove. Svi su nečega boje. A zapravo strah je ono što nas koči za sve dalje u životu. A svaki strah je samo iluzija. Pa sad zamislite koliko je to besmisleno.
kočimo sebe, plašimo sebe svojim mislima, stvarima koje nisu istina uopšte. I onda kada mi tu iluziju razbijemo i kada se ti strahovi reše, ljudi idu napred, jednostavno nemaju više prepreke, nemaju blokade. Tako da, puno primjera, mogu bih stvarno dugo da pričam sada o tome šta ste... Imamo jedno pitanje. Aha. Se pravi, vsi, ko imate kakršnekoli vprašanje, lahko tudi spodaj vprašate. Bom jaz prebrala Nenadu, ali za mene vprašanje, ali za Nenada. Petra pita, je li mogoče, da se nauči PEAT metode za druge, normalno, da se lahko za druge, Petra, za tega, ker tudi ne, recimo za životinje? Pa životinjama ne možete da radite zato što oni nemaju svest. Vama treba komunikacija sa klijentom. Znači, kad radiš, ti moraš da vodiš klijenta kroz proces da se on oslobađa misli i emocija. Životinje PEAT-om ne, ali životinje, evo ja imam primjer od pre 2 dana sa mojim psom i to nije prvi put. Životinje jako dobro reaguju zato što nemaju blokadu, nemaju taj svesni koji ih blokira kao nas ljude. Oni su potpuno otvorena bića, njima samo energiju ljubavi. Znači, vidiš ga i osjećaš, svako osjeća prema životinjama, ja sam siguran, ljubav, onu čistu, samo mu šalješ tu ljubav i vidiš ga u toj ljubavi. Moj pas je pre 2 dana imao neku žlezdu na vratu, ovoliku, ja u trenutku šta je sad, i samo mi je prošlo, sve će to biti okej. I ja sam krenuo bukvalno energetski da radim sa njim i evo, posle 2 dana to se gotovo izgubilo. Tako da se sa životinjama energija radi najbolje moguće. Takođe, on ranije imao i periode kada mu se leđa ukoče, tu sam ga isto masirao, isto energetsko isciljivanje, potpuno više nije išao kod veterinara. Ali što se tiče učenja PEAT metoda, kažem, to je najbolja opcija, jer vi naučite da radite sebi, da pomažete sebi, dobijete sertifikat od mene kada naučite da možete da radite i drugim ljudima, jer to tako i kreće. Ja sam ga prvo naučio zbog sebe, da rešim svoje probleme, svoje emocije, a kad sam rešio svoje, ljudska prirodna potreba je da to širimo dalje i da pomažemo i drugim ljudima. Tako da sam ja tako i krenuo zapravo, to nije bilo planirano, ali put me doveo, život me doveo na to mesto. Tako da, fenomenalno je ako želiš da naučiš PEAT metode. Moja trening grupa je na Facebooku, zatvorena grupa, i tu su sve lekcije, 40-ak trenutno ljudi koji vežbaju, koji rade. Imate neograničeno vežbanje besplatno u okviru grupe i kad lepo sve izvežbate, dobijete sertifikat i možete da radite. Prisustvo grupi neograničeno, zauvek ostajete, imamo webinare uživo na Zoomu, gde smo svi zajedno, gde sam ja sa vama, gde rešavamo situacije, vežbamo zajedno. Tako da ako želite da naučite PEAT, ovaj koncept treninga je jedinstven. Uči se 6 različitih PEAT metoda. Hvala, Nenad. Imamo još jedno pitanje. Špela, zdaj pa mene sprašuješ ali Nenada, ne? Ker mi dve rešimo to v mojem programu. Nenad pa ti verjetno lahko tudi pomaga. Znači, Špela pita, kad se ujutru prebudi, njo je strah. Okay? Je vrlo negativna i ima strah pred tom da traži nov posao, jer ne zna da li će biti uspešna. Kako, samo malo sačekaj onda, Nenad, da ti do konca, kako nekada, kako se reče zaupati, kako da vjeruje da će sve biti ok i da će biti pozitivna. Špela, 1 leto nazaj smo se slišali za vstop v program, še vedno se v istem ciklaš, do kam boš šla? Nenad, izvoli. Pa teško je verovati da ćeš biti pozitivan i teško je biti pozitivan kada u sebi nosiš ta uverenja i te neprijatne negativne emocije. Šta stoji iza tog straha? Stoje uverenja, misli, ono što si ti poverovala da je istina, a nije istina, a to je nisam dovoljno vredna, ne zaslužujem bolji posao, nisam dobra, da, svašta nešto što nisam, a to su sve iluzije, to su sve
To nije vaše, to nije tvoje. I to je ono što je najvažnije da osvestiš. Sve u šta verujete, a osjećate se loše, odmah znajte da nije vaše. Nije vaše. Pokupili ste od roditelja, od okoline, od sredine, od društva, nije vaše. Vaše je ono kada u nešto veruješ i osjećaš se dobro, u miru, slobodno, radosno. To je vaša izvorna frekvencija, izvorni osjećaj vaše duše. I to je jedina vaša istina. Sve drugo nije istina. I upravo PEAT metodama radimo na sklanjanju svih tih slojeva, tih lažnih uverenja koji vam stoje na putu da dođete do onoga što je vaša istina. Znači, to se uspešno radi tako što kroz procese skidamo sloj po sloj tih lažnih uverenja, potisnutih emocija, strahova i vi dolazite u jedno stanje mira gde ste onda potpuno slobodni da donosite ispravne odluke za vaš život. Hvala, Nenad. V glavnem še enkrat, da ponovim, 19. marec o 5. popoldne se dobimo v hotelu Urban Ring v Ljubljani, predaval bo Nenad, predavala bom jaz, vmes se malo družimo. Cena, pa ne cena, ampak to je vaša naložba v vaše novo življenje, je 35 €, dragi moji, to ni nič, to so 2 kino vstopnice ali pa ena pica, pa ena pijača. Ok, 35 €, glih toliko, da si pokrijemo dvorano, res pridemo pred vas, pripravljena, srečna, vesela, mirna, da vam to predama, če smo lahko mi dva, isto sem jaz imela panične napade, depresije, anksioznost, šizofrenijo, ni da ni, pa pogledajte, kje sem danes, isto je Nenad in zato smo se tudi srečala. In 35 € prijave nujne na planetljubezniafnagmail.com, dokler ne naredimo posebej enega dogodka, v katerega se boste lahko not prijavljali, vse informacije boste dobili nazaj na mail, k karto kupiti, kam denar nakazati, na voljo so pa tudi VIP vstopnice za 50 €, to pa pomeni, da se od 3 do 4 1 uro družite z mano in z Nenadom, na samem lahko vprašate karkoli želite, lahko razrešimo kakršenkoli izziv, lahko Nenad tudi malo poskusi PEAT metodo delati, jaz vam coaching lahko naredim, se pravi za 50 € se pa 1 uro od 3 do 4, se pravi od 15 do 16 ure družite z mano in z Nenadom in lahko vprašate karkoli in smo vam midva na razpolago. Dogodek se pa začne v 5. hotel Urban Ring Ljubljana. Da nas zagrle, da osjete našu energiju, da vidjet će odmah će doživjeti šta znači kada radiš dugo na sebi, kada stvarno dođeš na jedan nivo svesnosti gde samo širiš ljubav oko sebe. Da. Zdaj vam bom pa še povedala, zakaj sem jaz šla recimo en primer do Nenada. Jaz trenutno berem eno knjigo Skrivnost milijonarjevega uma in sem rekla, wow, jaz imam čist narobe finančni zapis vse noter, jaz študiram tak in Nenad mi je pomagal, da sem ta finančni zapis, recimo, če sem jaz rekla bogati ljudje ali pa ljudje, ko imajo denar, jaz bi se lahko začela jokati. Mene je bilo sram reči bogati ljudje. In on je meni pomagal, da sem jaz šla v sebe, izhod to izhaja, da sem našla vzrok, da sem pogledala tisto Natašo, ko se počuti o besedi bogata in pa gre življenje tak. Dragi moji, jaz vsak dan se pogovarjam s človekom, ko je totalno uspešen na svoji poti in taki ljudje mi vabijo na sestanke in na druženja, ko si 3-4 leta ali pa še en mesec nazaj ne bi upala pomisliti, s kom sem bila recimo stvarno. Zvao me milijonaš iz Slovenije, ko je najvišji, nije bitno. Ok, ne bom zdaj to tule, ko lahko gleda. Paci ga slobodno i kod mene, pa ćemo zajedno. Ću ti kazati šta se događa. Toma je napisao, da volite vlastitu dušu i strahovi će nestati, jer samo ona liječi telo. Ja, mi smo sam sebi zdravitelji, ampak neki vam pa na srce polagam. Kaj sem prerekla? Ko grete po pomoč, grete po vašo moč.
Ko se vam avto pokvari, mašina, peljete avtomehaniku. Ko na avto gre auspuh, peljete unmu, ne vem, ko auspuhe popravlja. Ko poči steklo, peljete unmu, ne vem, kar glasu. Karkoli pri avtomobilu se pokvari, peljete mehaniku. In ne popravljate sami. Do neke mere lahko, mogoče kako svečko zamenjate, kako žarnico na avtu, kak akumulator, to še znate. Isto je pa pri nam, se pravi, jaz sem dobra v tem, da ljudi peljem do sreče, do notranjega miru, da najdemo skupaj poslanstvo, da jih spravim iz depresije, iz vseh teh stanj, iz žalosti, obupa. Nenad je pa vrhunski trener ali pa predaja to PEAT metodo in vam pomaga rešiti izzive. In še enkrat vam na srce polagam, pridite 19.3. po vašo moč, ker nikoli več ne boste enaki, ko boste iz tega predavanja šli. Nikoli več. Če še ima kdo kaj za vprašati, ne vpraša, drugič bomo počasi zaključili. Z Nenadom se vam bomo 2-krat na teden javljala, tako da kakršnakoli vprašanje imate, Nenadu na zasebno sporočilo na Facebooku, Messenger ali pa na mail, najdete Nenad Petkovič na Facebooku, na TikToku, kjerkoli ste, ali pa meni v zasebno sporočilo na Messenger ali pa na planetljubezniafnagmail.com. Če imate kakršnokoli vprašanje za naslednji Facebook live, ok, zdaj sem vam malo javljala, da naj jo spoznate. Nenad, šta bi kazal za nov početak? Ne za kraj. Divna je energija pre svega i jako se radujem našoj novoj priči i verujem da će ona samo rasti, da će se širiti sve više, jer puno ljudi generalno mi se već iz Slovenije javlja i radim već sa dosta ljudi individualno, tako da to je jedno podneblje gde je potpuno jedna drugačija svesnost u odnosu na ostatak Balkana i bivših zemalja Jugoslavije, tako da verujem da ima divnih ljudi koji su spremni, zaista spremni da žive u miru, da žive slobodno, da žive svoj puni potencijal, jer samo to je život koji vredi živeti. Sve drugo, onako, samo da prođe, to je negde uzaludno trošenje ove sjajne prilike i dara kakav imamo, kao što je život. Zaista treba da iskoristimo svaki sekund, da budemo ono ko jesmo, autentični, i da živimo u miru i slobodno, a to je moguće, zaista je moguće. Hvala, Nenad. Hvala tebi, hvala svima, naravno. Vidimo se uskoro, da te zagrlim, još uživo. Se nismo še videla uživo. Sva pa že jokala skupaj, jaz sem že jokala, pa vse tak, tako da sva navajena en drugega. Hvala ti, vidimo se, ne znam kad, sad ćemo jedan Zoom da nešto uveče, to ćemo dogovoriti. V glavnem, če želite karkoli spremeniti v vašem življenju, če želite biti bolj srečni, radostni, se vidite, da je mogoče. Tisti, ko me že dalj časa spremljate, vidite, kako pretransformacijo sem naredila pred vašimi očmi, dragi moji. In zakaj bi vam midva lagala? Zato, ker hočemo denar od vas? Ne. Zato, ker je najino poslanstvo pomagati ljudem. Za rešitve pa včasih treba tudi kaj plačati, pa odšteti, ker tudi denar je sam energija in čist nič druga. In prej boste to doumeli, prej boste to sprejeli, prej ga boste lahko imeli glih, kakor ga hočete. Rada vas, mama. Čau, dio, pa pa. Čau. Dio, dio.